Upoznali smo pojačanja u igračkom pogonu Fudbalskog kluba Vojvodina. Tim povodom u gostu u studiju Novosadskih razglednica je predsednik Fudbalskog kluba Vojvodina Dušan Vlaović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. Evo, ukidanje zabrane na registraciju novih igrača, značajan korak u stabilizaciji kluba. Da li ste vi zadovoljni dinamikom aktivnosti nove uprave? Uvijek može bolje, ali mi kad smo pre nekoliko meseci došli, mi smo kratkoročno zacrtali plan koji se ogleda u tri tačke. A prvo je bilo najteži posao, to je deblokada računa. Druga, da pronađemo kvalitetnog trenera i odgovarajući stručni štab. I treće je bio prelazni rok, što je povezano sa izborom šefa stručnog štaba. Račun smo uspeli da deblokiramo pre nekih mesec dana i to posle godinu dana. To je bio najveći mogući posao u kome smo imali veliku pomoć i gradonačelnika Novog Sada, ali i direktora Srbijagasa. Sledeće je bio izbor stručnog štaba. Odlučili smo se za Iliju Stolicu kao mladog, perspektivnog, kvalitetnog stručnjaka. Nadam se da nismo pogrešili, imajući u vidu kako trenutno radi, u to smo čak i uvereni. I tada je prešao i došao u stvari i prelazni rok koji je sad u toku. Da, i šta nas očekuje u tom prelaznom roku? Će biti nekih većih promjena? Mi tačno znamo da nama treba 3 do 4 pozicije da se pojačamo. Dve smo već uradili, dakle, pola smo posla završili. Očekujemo da za narednih nekoliko dana obavimo i ostali deo posla, odnosno dok se ne krene na pripreme u Antaliju. A umeđu vremenu, u našem poslu to je tako, sačekao nas je i Fudbalski savez sa zabranom registracije igrača zbog nekih ranijih dugovanja. To smo ovih dana takođe uspeli da završimo i registrujemo od danas normalne igrače. Juče i prekjuče su isplaćene zaostale sve plate za fudbalere, dakle, zaključno sa decembrom. Ubrzane su isplate plate zaposlenim u radnoj zajednici. Tako da ide to. A zašto igrači treniraju u Staroj Pazovi pored svog centra u Veterniku? Jedan od problema koji nas je sačekao su i tereni u našem sportskom centru u Edin Boškov, koji nisu u poslednje vreme baš adekvatno održavani. Neravni su, a pogotovo nije nam išla na ruku i ova kiša koja je padala poslednjih dana. Tako da smo odlučili da te terene popravimo i da ne bi još pogoršavali situaciju. Dogovorili smo sa Fudbalskim savezom i sa trenerom da trenutno ovaj deo priprema uradimo u Staroj Pazovi. Nova uprava je najavila i nezavisnu revizorsku komisiju koja će proveravati poslovanja, posebno transfere igrača. Imate li već nekih tu zanimljivih informacija, ne samo za fudbalsku, nego generalno za javnost? Mi smo najavili i angažovali smo revizorsku kuću, jednu od najpoznatijih u svetu, to je Deloitte. Njihov posao je pri kraju. Mi već prve rezultate imamo. To je manje više u granicama onoga što smo mi očekivali i ja se nadam da ćemo za 10-15 dana biti u prilici da detaljne podatke saopštimo javnosti. I mi se nadamo, pratit ćemo. Hvala vam što ste bili u Novosadskim razglednicama.